mislim da sam na pravom mestu. Kać je mesto koje se nalazi 10 km od Novog Sada. Ovde je bajkovito. Ulazim u jedan rasadnik koji se zove MAVM. Ovde živi i radi za svoju dušu profesor Vlada Ognjenov. On će biti moj domaćin danas i da vidite šta sve ima. Poštovanje, profesore. Ništa manje, Vlada Ognjenov. Jesam. Bravo, ja sam Dejan. Pa kako ste bi, osim što je hladno i što je počela kišica da pada, Rominja? Dobro je, sad se neki malo zatišje u rasadniku, eto, došli ste u MAVM rasadnik i imat ćete prilike malo da vidite šta mi radimo. Da se družimo, pričamo. Pre nego što počnemo, zašto MAVM, mislim, malo... MAVM rasadnik, pa, ako smijem da budem iskren, ja sam uvek želeo veliku porodicu i puno dece. I supruga i ja imamo 3 dece i to su prva slova, poređana po starini i od mog brata sin koji je najmlađi, tako da smo dobili taj MAVM rasadnik. Profesore, hoćemo da krenemo da pokažemo našim cvetnim prijateljima šta vi sve ovdje imate. Ja na prvi pogled vidim da je bogato, stvarno svašta ima. Ćemo da krenemo redom ili... Ovo su, da kažem, prvo imamo normalno radne prostorije koje se sastoji iz kancelarija i hangara gde mi držimo naše mašine i ovde je prodajno mesto, ali s obzirom da je plac 1 hektar, nešto više od 1 hektara, to je i jedna botanička bašta gde smo mi zasnovali neku vrstu pokaznog materijala za naše mušterije, šta mi to sve radimo kada su u pitanju voćne vrste, a te voćne vrste obuhvataju, ja neki put u šali, ali faktički je stvarno ozbiljna priča i zbilja, da ne možete da zamislite voćnu vrstu koju mi ne umnožavamo, bez razlike da li je jabučasta, kostričava, jezgranska, jagodasta, ili su to šumske, suptropske, egzotične voćne. Nema šta nema, je tako? Tako je. Mi smo u nekom delu i, ja kažem, dendrološki rasadnik voćnih sadnica. Evo ovde možete da vidite, sada nećemo ići nekim redom, a to su japanske trešnje i ovo je neka padajuća forma. Neću vam sada reći koje su to, jer ja nisam dendrolog. I neka dođu ovde pa neka vide. Neka vide, ali... A ovo šta je, vidite, prosto šta je ovo? To je isto neka dendrološka biljka na poklon, tako da nismo... Neobično. Ovde imamo tu padajuću formu, onda imamo ove usko piramidalne, vidite, sa zelenim listom. Jasno. Tamo se vidi ove godine posađena sa crvenim listom. Crvenolista i onda ove standardne forme, evo ovde imamo 2 najstarije, vrlo interesantna priča da su prekalemljene. Jedan čovek je to doneo, ne znam ni ja odakle, i rekao je, profesore, dok vi ovo ne prekalemite, ja nju ne vadim, a evo potkopavam i spavaću sobu. I stvarno digao se beton sve, a vrlo smo je teško prekalemili jer nisam znao da to može samo na divlju trešnju, ne može na magrivu, a magriva je naša standardna podloga za trešnju i višnju koju koristimo u rasadniku. A recimo, profesor, zove ovdje nekoliko nivoa koje vidim. To su padajući dudovi i to je opet da pokažemo da voćarstvo ne mora da bude samo 200 hektara jabuke kao u Maloj Remeti ili da kažem 40 hektara višnje ili već 20 hektara kajsija koje smo podigli u Fruškoj gori, nego može da bude i jedna vrlo ozbiljna dendrologija. A to pre svega, ja ću malo kasnije reći o tim interakcijama podloge i plemke koju mi koristimo da bi napravili patuljaste forme, ali ovo je u stvari vrtlarsko umeće. I to vrtlarsko umeće u velikoj meri unapredi neki izgled i doživljaj u stvari na tim okućnicama. Oči moraju da uživaju. A u proleće imate puno ruke posla i priliku da budete napolju i da se družite sa biljkama. Da pričate sa njima. Tako je. Vidit ćete koliki je to posao. Sin provede ovde samo na ovim formama možda 7 dana svakog proleća da bi one izgledale
ovako. A jer može, izvinjavam se, jer može na brzinu sad kažete ko ima u svom dvorištu obično jedno stablo i ovako padajuću formu. Kako da formira ovo? Koliko treba vremena prođe i šta se seče? Čisto mala škola. Malo mlađi čovek kao što je moj sin, jer vidite, tu se podmeću trske. Aha. Vidite, trske. A, vidim, da, evo gore. Svaki sprat, iako njega možete polagano raširiti i bez tih trski. Da se pušta kako raste? Tako je, jer režete na ove gornje pupoljke. Znači tu se reže? Tako je. Kad se urezuje? U proleće. U proleće, znači zimu se ne dira ništa, to je bitno da naši gledalci saznaju. Pustimo ih da padaju. Čak smo u zasavici, kao poklon deci ometenih u razvoju na različiti, radili čak vrt u kome smo napravili tunele od ovih padajućih grana gde oni mogu da se zavuku, da se sakriju, da izađu. Tako labirinte smo pravili, ali je jako lepo da se deci napravi neki prostor za igru. Jer evo vidite ovde, oni mogu imati svoj prostor za igru. Kao kućica. I kontakt sa prirodom je vrlo bitan. I jednu vrlo ozbiljnu senku gde je i 10 stepeni niža temperatura nego na otvorenom. Na ove padajuće dudove rasadnik ima sigurno u evropskim razmerama najbogatiju kolekciju duda. I tu takođe postoji jedna vrlo interesantna priča, a to je da se dudovi južno i severno od Save i Dunava jako razlikuju kada su ukus plodova. Znači, to su ovi turski ovo je morus alba, sve je morus alba, bez razlike što ima crne plodove ili roze. Murva je roze. Tako je, murga je roze, beli i crni. Ali severno od Save i Dunava to je onaj klasični austrougarski tip ukus koji ti ljudi vole kada je u pitanju voće, a to je slatko nakiseli. Mora da bude kiseline. A od Save i Dunave na jug, turski, kiseline ne sme da bude uopšte. Tako da smo mi tako i selekcionisali dudove, jer tako smo ih i dobijali. Iz Bosne, iz Južne Srbije smo dobijali te slatke forme, slatko nakiselene forme iz Vojvodine, iz Mađarske i iz nekih drugih zemalja. A evo sad pokušavamo da sin je postao deo, da kažem, te neke mreže kolekcionara u voćnim vrstama u evropskim razmerama i sad već 2 godine pokušavamo, on tamo može da ode jednostavno zbog posla, zbog drugih razloga kasno, oni imaju i jednu patoljastu formu. Ne možete da verujete kako to lepo izgleda sa hiljadama plodova, a biljka nije koliko veća. Pa tako do te neke visine. Nevjerojatno. Da, ali u 6. godini, dok u 6. godini dud hoće da poraste... Moramo budemo strpljivi. To svi znaju koji nisu. Ko je posadio bilo koje drvo ili cveto, zna da mora da sačeka, da prođe vreme, da malo to... Jako su uzbiljeni, pupoljci, totalno drugačija konstitucija nego kod ovog klasičnog. A zašto je nekada u SFRJ su isečeni dudovi? Mislim, sad djeca i ne znaju šta je dud, niko ih ne jede, duda ne mogu da se pojede, osim ovdje kod vas, ali... Oni su prvo, ja bih pre rekao, zašto su posađeni. Marija Terezija je... Zbog svilene. Zbog svilene bube, ali i zbog plodova, zbog lišća. Vi u vreme Marije Terezije niste mogli da se oženite ako niste posadili jedan dud. Ona je time, pre svega Vojvodinu i te južne delove, štitila od gladi, je rekla, time što je sadila dudove po Vojvodini. Vi ste imali, onda to su biljke koje žive stotinama i stotinama godina. Još i danas u ataru imate 100-godišnja stabla duda koja su sađena kao kameni međaši. Tako su obeležavane ivice ovih njiva. Imanja, njivada. Kako ćete prepoznati put kad zapada sneg u Vojvodini? E pa, Cveti prijatelji, budite s nama za 7 dana da vidite šta još ovaj bogati rasadnik, u stvari ovo je profesor Arboretum. Tako je, botanička bašta. Tako.